se u Grand Rapids, Michigan, gde se trenutno održava međunarodna izložba umetnosti na kojoj učestvuje jako puno umetnika i ove godine je konkurisalo negde oko 10.000 umetnika, ali je primljeno, odnosno pozvano da izlaže svoje radove samo oko 1400 umetnika iz celog sveta. Vrlo lepo ovo sve organizovano, ceo centar grada je pretvoren u jednu veliku galeriju umetničkih dostignuća, da tako kažem. I jedan od tih 1400 koliko ih je izabrano i pozvano da dođu, da izlažu svoje radove, je jedan mladi umetnik iz Zrenjanina, vrlo talentovani slikar Srđan Simić, koji je vrlo pohvaljen bio za njegove radove i dobio je izuzetno pozitivne kritike i želimo mu da i sledeće godine učestvuje na ovome festivalu i da donese njegove radove. Neka je sa srećom, Srđane, i samo napred.